Četvrto poglavlje. Oko podneva, dok je pojio ukljevu na izvoru, kobila je prodorno zarzala, cimnula se, kezeći žute zube i grizući uste. Geralt je nehotice umiri znakom i tog trenutka ugleda pravilan krug oblikovan od kapica crvenkastih pečurki koje su izvirivali iz mahovine. Zaista postaješ histerična, ukljeva, rekao je. To je obično đavolje kolo, čemu drama? Kobila je frknula, okrećući glavu ka njemu. Veštac je protrljao čelo, namrgodio se i stao da razmišlja. Sledećeg trenutka se u jednom skoku našao u sedlu, okrenuo konja, brzo se vraćao nazad prateći sopstvene tragove. Životinje me vole, promrmljao je. Oprosti mi, konjiću, izgleda da imaš više pameti od mene.